Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Čekaj, Ana. Okej, ne možete ni da me vidite, ja sam kao nešto upalila kameru, hoću da započnem novi vlog. A svašta nešto ispred mene. Sela sam ovde u dnevnu sobu. Ovo je jedno, ne mogu da kažem omiljeno, ali jedno od mojih omiljenih mesta na koje volim da sednem. Tako kad, najviše kad sam sama kod kuće i kada hoću da popijem kaficu, u ovom slučaju viski sa ledom. Zašto pijem viski sa ledom? Proslavljam jednu situaciju o kojoj ne mogu sada da vam pričam, ali ima vremena pa ću vam ispričati, jel? U nekom od narednih videa. Kosa mi je masna, uopšte ne znam zašto, a preksinac sam je prava. Završila sam snimanje, odnosno editovanje prethodnog vloga. U prethodnom vlogu već ste pogledali kako smo pripremali Slavu, Anči i ja, i malo nešto, vodila sam vas u šetnicu, malo smo tu pričali. I rekla sam vam na kraju vloga da treba da odem kod aca na rođendan, da svratim do mame, da, ne znam, uzem još nešto do grada, ne mogu više ni da se setim šta sam, sve to je bilo juče, a ja ne mogu da se setim šta sam radila ni jutro, verujte mi, zato što sam upala u takav neki haos da bukvalno, ukoliko ne napišem na spisak šta mi treba i gde treba da odem i koga treba da pozovem, zaboravim. Ne znam da li se to vama dešava. Ukoliko nastavim ovako da zaboravljam, morat ću nekog stručnjaka da pitam šta je u pitanju. Da li sam navikla previše da imam te neke ceduljice u sebe, u tašnji, u svakom džepu ili šta je u pitanju, ne znam. Ali ukoliko ne napišem, ako se setim, setim, a uglavnom se ne setim i zaboravim. No dobro, to je neka druga tema. Mislim da smo svi sad u nekom raspoloženju, odnosno više bih rekla u nekom neraspoloženju zbog cele ove situacije i zbog svega ovoga što se dešava. Stalno smo pod nekim stresom, hteli mi to da priznamo sebi ili ne. Razmišljamo o nekim stvarima o kojima inače ne bi razmišljali. Nemamo društveni život onakav kakav bi trebalo da imamo i na kakav smo navikli. Sve se promenilo, pogotovo meni. Meni se život okrenuo naopako. Istumbalo se sve. Ništa više nije kao što je bilo. I ja sam još u tom nekom procesu navikavanja na novo nastalu situaciju i tu se negde i utešim i kažem sebi dobro, treba ti vremena. Brzo sam se i podigla i brzo sam se i vratila u te neke svoje obaveze, aktivnosti, ne znam, ali ova situacija me dodatno opterećuje da, kako bih vam rekla, da, a da me pogrešno ne shvatite, dodatno me opterećuje, nije meni teško da ja sedim kod kuće i da uživam u kući, ja volim svoju kuću i stvarno mi je uvek lepo kada sam kod kuće i volim svoju porodicu naravno i nije tu problem. Problem je taj društveni život. A vi sada u ovoj situaciji ne možete da imate nikakav društveni život. I da mi nije vas, to sam samo htjela da vam kažem, da mi nije vas, ja bih tačno poludela. Ovako kada upalim kameru imam osjećaj da pričam sa 10 vas u isto vreme, da ste tu negde pored mene, još pogotovo kada sipam ovako neki viski ili neku kaficu skuvam ili kakao šta god, zapalim cigaretu, bilo šta, i ovako se lepo ispričam sama sa sobom, a imam osjećaj kao da ste vas 10 tu pored mene, meni onda bude mnogo lakše. Šta je, Ana? Da nisam počela da snimam, tačno bih poludela. I istina je ono kad sam vam rekla da sam počela da snimam iz dosade. Tu sam negde sebe pronašla. Našla sam sebi neku zanimaciju, hobi koji je najlepši na svetu, meni bar. Mene ispunjava, potpuno me ispunjava. I ovo radim iz zadovoljstva. Ne više iz dosade, nego iz zadovoljstva. Ja kad pomislim da treba da nešto snimam, meni je osmeh na licu. To se verovatno na meni i vidi. Po meni vidi, vi to možete da primetite, ne radim ništa na silu, iz čistog zadovoljstva. I Angie, smiri se, dođi da te vide, mnogi su pitali za tebe da li si dobro,
Ja sam se žalila da ti nije dobro, da si se razbolela, da si kašljala. Evo nam je Angie. Nisi se dugo snimala. Evo nam je Angie. Ena se ugojila. Ljudi, veterinar kad je pregledao onog dana, rekao je ni gram više ne sme. Kilogram ima više nego što bi smela. To je ona gornja granica. Tako da moramo da vodimo računa, a ona toliko voli da jede da ja vam ne mogu da opišem. Ne možete da joj ne date zalog. Ona moli za zalog. Ona sve usisa ispred sebe. Ona skuplja mrvice sa stoljaka dok ja sklanjam sa stola. I kako da joj ne damo? Bar ona jedan mali čvarak moramo da joj damo, ako ništa drugo. I kad god neko jede od nas, ona dođe na svoje mesto jer zna ako bude dobro da će dobiti i zato se najviše i ugojila. A inače, ne znam da li sam vam rekla da to ste me isto pitali, ona jede samo granule i dajemo joj one Royal Canin granule, ali naravno dobije po zalogu od svakog kad ustanemo od stola, odnosno kad doručkujemo, ručamo, večeramo, bilo šta, da uđe neku kuhinju da uzme, mora njoj da da zaloge. I od toga si i ugojila i moramo da vodimo računa. A ja je nešto nisam ni izvodila, pogotovo sad posljednjih mjesec i po dana. Ajde, dobro da ne palim. Pogotovo sad mjesec i po dana je nisam ni izvodila toliko često napolje zbog ove alergije koju ima. Doktor je dao da pije pressing, još ga pije, rekao je 7 dana po jednu kašičicu na dan, baš da vidimo ukoliko je prođe ta alergija od pressinga, znači da je alergija, da mislim da nije, ne daj Bože, nešto drugo. Mada je pregledao, stvarno uradio sve analize, ja sam je čak i snimila da mu pokažem kako izgleda kada je najjače to gušenje. I povezivala sam sa svim i svačim. Najviše sam povezala sa onim sanitolom, međutim nije problem sanitol. Pretpostavljam, i naravno da i njoj smetaju ti jaki mirisi kao i većini. Dodatno je to možda smetalo, ali nije to uzrok, nije to problem. Tako da ne znam šta je. Još uvek eto, pije taj pressing, pa treći je dan danas, kako ga pije, treba još 4 dana da ga pije, pa ćemo vidjeti šta će da se desi. Nadam se da će sve biti ok. Evo, od jutros, na primjer, uopšte nije kašljala, a juče 3 ili 4 puta sam onako zakašljala i to baš. Verovatno zbog ovog zagađenja. Mukica ona mala, šta njoj treba? Držali smo je pod staklenim zvonom i sada je sve živo smeta. Dobro, ja sada ne znam ni šta sam počela da vam pričam na početku. Nisam se javljala sa rođendana. Pričali smo, nismo se baš dugo vidjeli, imali smo dosta toga da jedna drugo ispričamo. I nisam htjela da palim kameru, nije mi palo na pamet. Jer nekako kad upalite kameru, onda pogotovo neko ko nije navikao da se snima čitav dan kao što sam ja navikla, onda... Dobro, ne mogu da kažem da se ustručava da nešto kaže, ali normalno, mislim, ni ja neću sad vam pričati što sednem pričam sa drugaricom sa kojom delim sve u životu. Normalno da još uvek ne mogu da podelim neke stvari sa vama. I onda kada odem kod nje posle nekog dužeg vremenskog perioda, ukoliko se nismo vidjeli ili čule, hoćemo jedno drugo i dosta toga da ispričamo što nije za širi krug ljudi ili za javnost, onda ne palim kameru, jednostavno ispoštujem tu privatnost. Inače, Daca voli da se snima i fotogenična i uvek vrlo rado, kada dođe kod mene, vidjeli ste u mojim blogovima, uvek mi izađe u susret da, ajde, kažem ja, ajde neko da hoće sa mnom da se snima, i Sanja je pristala, ajde da hoće neko sa mnom da se snima, da ne bude da sam ja sama u vlogovima, da nemam ni druga, ni drugaricu, ni brate, ni sestru, ni ovog, ni onog. Anči isto izbjegava maksimalno. Par vas me je pitalo zašto Ana nije češće u mojim vlogovima. Pa ne znam šta da vam kažem. U posljednje vrijeme je postala nešto stidljiva. A nije u tim godinama kada bi trebala da bude stiljiva. Izašla je iz tog puberteta i ne znam što se sa njom dešava. Možda je treba malo vremena i ona se prezasitila verovatno, jer nije taj tip. Ona inače ne voli ni da se slika, ni da se snima. I verovatno sam je udavila sa onim silnim našim vlogovima iz kola dok smo išle na one njene ispite, kolokvijume, predavanja i tako dalje. I pretpostavljam da je treba malo vremena da iskulira. Ali
nije joj problem da snimam, samo kaže, mama nemoj glavu, molim te, ne znam šta da pričam, snimaj ako hoćeš kad pravim neki kolač ili nešto, ali pusti me da diskuliram neko vreme. Tako da ćemo da je pustimo, ispoštovat ćemo, naravno, nikog ne prisiljavam ni na šta, niti planiram. Ovo radim zbog sebe, zbog vas i tako ću i da nastavim. Družit ćemo se više sad do nove godine tokom vlogmasa. Ići ćemo jelku, ići ćemo po možda neku dekoraciju za kuću. Ja volim uvek da kupim nešto pred novu godinu. Da, nisam onaj tip koji dekoriše kuću kada se menjaju godišnja doba. Recimo prolećna dekoracija, jesenja dekoracija i tako dalje. Ali pred praznike me uvek pukne onako. Mada se borim i ne dam se do posljednjeg dana, ono, ne treba mi ništa, ne treba mi jelka, ne treba mi svećica, sve to glupo, ne mogu posle toga da skupljam, da čistim i tako dalje i tako dalje. Međutim, kako se bliže praznici, ja jedva čekam da sve okitim, da sve sija, da sve šljašti. Ne znam da li se sećate, ko me prati od početka, seća se, to je snimala, pošto sam počela da snimam baš pred novu godinu, prošle godine, i snimala sam kakva mi je. Jelka mi je bila kao mlada, znači strašno. Ne znam šta sam sve na nju stavila, zato što je bela i onako je anemična i koliko god boje, šta god na nju stavite, a ne mogu ja sad da stavim 10 boja, da mislim i onako je polukič. Kad bih stavila 10 boja, to bi stvarno bio cirkus. I onda koliko god ukrasa na nju da stavite, koliko god toga da tone i tone onih mašni i lampi i kugli i ne znam nija čega, ona izgleda prazno. A htjela sam da kupim zelenu, međutim zelena mi se ne uklapa nikako, jer ja volim zelenu jelku sa crveno-zlatnim ukrasima. To mi je nekako najlepše. A ovdje se ne uklapa ni zelena jelka, a ne uklapaju se ni crveno-zlatni ukrasi. Tako da smo morali da malo pravimo neki kompromis i kupili smo belu jelku, pa imamo srebrne, imamo crne, imamo tirkizne, malo nekih svetlo roze. Meni se mnogo dopada ona puder roze boja. Vidjet ćete u ostalom, kada budemo kitili jelku, sigurno ćemo još nešto i dokupiti. Svake godine kupimo bar 2-3 pakovanja onih kugli kod Kineza, ako ništa drugo. Moram da zapalim, izvinite. Ne vredi, malo sam se raspričala, pa moram da zapalim. Danas je, kao što sam rekla, sreda. Sredila sam se. Stavila sam minđuše i malo sam se sredila zato što sam išla do prodavnice. Morala sam da odem do apoteke i do banke. A bukvalno sam pre pola sata uletela u kuću i skinula sam se ovu majicu. Ovo nosim po kući, imam tonu nekih majica za po kući i tonu nekih stvari za po kući koje obožavam. Jednostavno, tako mi je najudobnije. I to nosim po kući. Dobro, Angie. Pa sam sela, eto, dobila inspiraciju da sedem da vam se javim, da započnem samo novi vlog. I rokovnik je ispred mene zato što moram da napišem, da ne bih zaboravila, jel? Moram da napišem spisak za prodavnicu, iscepat ću jedan list. A najviše sam išla do grada da bih kupila so. Dobro, da svratim do banke i usput sam kupila so zato što mi je stigao kupus. Eno ga na terasi i sutra popodne ćemo, kaže, treba da odstoji. Ajde, mogli smo i danas popodne, ali Anči mi nije kući, a navikla sam sa njom to da radim i tako najbrže završimo taj posao, pa ćemo sutra da sredimo kupus. Od planova, sem tog kupusa, ne znam pravo da vam kažem sad kad uzem da pišem spisak i snimam, sama sebi podsjetnika glasovne poruke na telefonu, tako da i to moram da prelistam, da preslušam, jer kako se čega setim, ja snimim i onda idem i zapisujem. Eto, toliko zaboravljam. Baš sam se uplašila što se tiče tog mog zaboravljena. Kažem, ja naduzmem da pijem onu ginkgo biloba jedno vreme, ali ja mislim da smo svi tu negdje u istom problemu. Jednostavno smo se opustili i naučili da zaboravljamo te ružne stvari i mozak se jednostavno navikne i počne da zaboravlja sve po redu. Morala sam da zapalim cigaru, znam da se neki od vas ne slažu da se puši u videima, ali ne mogu da gasim kameru pa da je palim posle ponovo, zato što sam htjela još nešto da vam ispričam. Usput ću, dok budem pravila spisak, da skidam lak sa noktiju.
Možda ste primetili, a možda niste, navukla sam se na ovu boju laka u posljednje vreme. Četvrti put, ja mislim da ću sada da ga namažem. Isti lak da ću da namažem. Četvrti put, a ja mažem lak svako drugo veče. Znači, duže od nedelje dana nosim ovu boju laka. Tako da, uspeh što se tiče mene. Nije crveni, mada sam se dvoumila sad kad sam išla dok upatila gore po korpicu, gde mi stoje lakovi. Dvoumila sam se da li da uzem crveni, onaj moj kiko što sam kupila. Obožavam ga, mnogo mi se dopada. I mogu da vam kažem da nije loš. Mada, jeste malo skuplji. Jeste malo skuplji, nije baš pristupačan. Ko voli da menjate boje i da ima više lakova u opticaju, nije baš pristupačan, ali ja samo mažem jednu boju, tako da meni jeste. Ja kupim jedan, pa kad ga potrošim, kupim drugi. Tako da nemam dileme neke da se dvomim tamo da li ću žuti, zeleni, plavi, beli i ostalo. Ja kupujem crveni i to je to. A ove roze mi iz Avona i Avonovi lakovi nisu loši. Jer stoji gore, imam nekoliko lakova iz Avona i zadovoljna sam sa njima. Pogotovo sa onim bezbojnim koji se maže kao top coat od ozgo. Odličan je. Najbolji mi je taj iz Avona. Ana je uzela iz Golden Rose i ne znam da li je probala Pharmacy ili nije. Ili je Golden Rose i Catrice. I Catrice nije loš. Ali meni taj iz Avona, da li sam ja navikla na njega ili šta je, ne znam. Najbolji. Možda vam smetaju poruke, pošto nisam ugasila ton, stižu mi poruke i nadam se da vam ne smeta. Ako bude mogla ću to iseckati, ako ne, nema veze. Uvijek zaboravim da ugasim ton kada upalim kameru. I onda kad editujem video vidim da sam napravila grešku, ali gotovo posle šta da se radi. To je to. Htjela sam samo da započnem video. Malo sam duže pričala, ali nema veze. Dosta vas mi je rekla da bi voljeli da vide i traju duže. Pa eto, za svakog po nešto. Treba da odem do Pepka, do Iska, do Džamba, ali to ću sve voditi sa sobom i ne verujem da ću ići danas i sutra. Sutra, kao što sam rekla, moramo da završimo to sa kupusom. Možda za vikend ako odem. Za vikend ili sljedeće nedelje. Evo. Šta je bilo? Šta je bilo? Kašljaš ponovo. Evo, samo se jednom nakašljala. To je dobro. Mala beba moja. Jesi ti moja bebica mala? Jao, ljudi, koliko se ovi kući ljubimci uvuku pod kožu, koji ih ima, zna o čemu pričam. Ovo nije zdravo, nije normalno. Ja ne znam. Niste upoznali još mog Dandija, odnosno našeg Dandija, pošto živi sad kod moje mame trenutno već 4 godine. Dandija ima 16 godina i Dandija je francuska pudla. Već se pripremamo polako. Treba da ga vodim i na šišanje. Zvala sam ovu njihovu frizerku Zlatu da ih sredi, njoj treba higijenski tretman. Mnogo je brzo rastu noktići, verovatno zato što ne boravi često napolju na betonu. Kučići koji su napolju, oni turpijaju svakodnevno te nokte na beton, međutim ona je non stop u kući i mukica toliko su je porasli da ne može da trči ovdje po parketu, proklizava. Tako da sam je jutro zvala i ujedno da ju uradi higijenski tretman i ujedno sam je pitala da dovedem i Daču i baš ću da vam ga pokažem. Vidjet ću, verovatno ću sa mamom da ga odvezem, pa ću da vam ga snimim i da upoznate i Daču. Eto, to je to otprilike, znate gde sam, znate šta radim. Nešto mi se gubi fokus. Evo ga. Hoću da pravim spisak za prodavnicu. Mnogo mi se dopada u posljednje vreme Lidl. Prošli put sam išla u Lidl i oduševila sam se, tamo stvarno ima sve i svašta i povoljniji su sa cenama u odnosu na Maxi, to moram da priznam, nema šta. Jeste meni lakše da odem u Maxi, lakše Anči moja ide me odveze tamo i tamo nekako imamo sve na što smo navikli. Ali u Lidlu imaju, što bi rekao moj tata, zamenski proizvodi za sve ono što imamo u Maxiju, na koje mi nismo navikli, odnosno nismo im možda ni dali šansu. I ja sam rešila da
dam šansu tim nekim proizvodima, da jednostavno isprobam, mada nisam vam to ni pričala, to ću vam pričati možda narednih dana, a možda u nekom od sljedećih videa, da sam uvela neke novine što se tiče ishrane, onoga dana kada sam počela i da vežbam. Vežbam još uvijek, nisam odustala, šetnja i vežbanje skoro svakoga dana. Nikako da krenem na plivanje, tu sam prečena zbog više stvari, malo i zbog kola, odnosno zbog prevoza, malo i zbog društva. Na kraju ću da idem sama, kad neće niko sa mnom. I dovoljno mi je dobro, zadovoljila sam se sa ovim vežbanjem, i odnosno s ovim vežbicama i sa šetnjicama. Zadovoljna sam. Navikavam se polako na smanjenu količinu hrane koju jedem u toku dana i malo drugačije namirnice. Odnosno, nisam ja tu sad nešto mnogo, mnogo promenila. Malo sam zarotirala stvari. Ali o tome ću vam pričati drugog puta, da vas sada ne davim i sa tim. Odoh da završavam ove moje obaveze, da skinem lak sa noktiju, da malo odmorim, da skinem minđuše za početak, pošto ne znam zašto ih nisam skinula čim sam se presvukla. I vidimo se posle. Desi, danas ideš na šišanje. Danas je vodimo na šišanje. Čekam mamu da dođe po mene. Idemo na šišanje. Dača je ostao za drugi put, pošto Zlata nema vremena. Meni ovdje flaše stoje. Ja držim ovdje ovu flašu punu vode. Treba mi za peglanje, odnosno za peglu. I tako mi je najlakše tu da mi stoji. Guzo jedna mala. Kad bi znala gdje ideš, ljudi, ja ne znam šta ću raditi sa njom, pošto ona hoće da ujede, ona je agresivna devojčica, hoće da ujede. Hoće da ujede. Ja sam haos napravila na stolu, malo sam se šminkala. Idem dole da popijem kafu još jednu i tek je 10 sati. Da popijem kaficu i mama treba da dođe oko 11:30, je rekla. U 10:30 joj je zakazano šišanje. I taman da vidim kada dovedem Daču, pošto za njega treba jedno 3 sata minimum da odvoji. Meni najviše odgovaraju, dobro, ovdje mi je ova rimelova, meni najviše odgovaraju aurine olovke. I aurine olovke koristim već sigurno unazad 15 godina. I za obrve, evo je tu, vidite koliko sam je ostala, i za obrve i za usne. Ugasim blic, evo me. Malo sam se, ja ne znam ni da se snimam još uvijek ovako. E, ovako. I sad gledam u ogledalo, jel? Dobro. Odoh, još sam u majici u kojoj sam spavala, odoh da popijem još jednu kafu, da čekam mamu. I mislim da ću sa njom otići, pošto ona mora da ostane kod Zlate. Nema šanse da ja budem sa njom, jer mnogo je agresivna i ne šalim se kad sam rekla da hoće da ujede. I još kad sam ja tu, onda, mislim, kad me vidi, ona se još oslobodi i bude gora 100 puta nego kad nisam tu. Tako da moram da je ostavim i da se što pre udaljim sa lica mesta. A Zlata je tu blizu tržnog centra, tako da ću da iskoristim priliku da odim sa mamom do tamo i nećemo da sedemo nigde ništa da pijemo. Nego hoću da odem do Vajkikije i do Pepka, ako stignemo. Ne znam da li će mi reći da dođem za pola sata, po nju sat vremena, kako god. Uglavnom, otići ću bar do Vajkikije, hoću da pogledam neki džemper i neku rolku. Treba mi džemper i rolka, pa da vidim šta imaju. Čula sam da imaju mnogo lepih džempera. I ako stignem da odem do Pepka, da kupim još koji organizator. I malo još da se ispričamo. Kao da nisam pričala dovoljno. Možda ste primetili malo pre da su mi nokti katastrofe, pošto sam držala telefon u ruci. Ja sam bar primetila kada sam pogledala u ogledalo, odnosno u ruke, zato što sam juče odustala od mazanja laka. I moram evo sada da ga namažem. Juče sam odustala, rekla sam da ću da ga namažem čim ugasim kameru, odnosno skinem i da namažem. Međutim, setila sam se da danas treba da stavljam u kupus. Dok ja operem bure, dok oribam terasu, dok i sečem, ulubim one glavi dok svaku operem, očistim ovo ono. Naravno da će da se zezne taj lak, pa ću morati ponovo da ga mažem. I onda sam to ostavila za danas. Međutim, Zlata je sinoć kasno javila da se oslobodio termin da dovedem ovu malu. I onda je iskrstao sad i taj Vajkiki i
pretpostavljam da ćemo svratiti još usput negde. On tradi mi do prodavnice i stvarno mi je neprijatno da idem onako zarozana. Tako da sam uzela da namažem lak, namazat ću samo jedan sloj. Neću da mažem onaj top coat preko, samo eto da se uljudimo malo, što bi rekli, jedan sloj laka. I ne znam, meni je neprijatno da više volim da nemam ništa na noktima ili samo bezbojan lak, nego da mi nokti izgledaju onako neuredno. Ovo je Avonov i ukoliko niste probali ove lakiće, probajte. Mnogo su dobri, meni bar. Nisu nešto wow sad da padnete u nesvest, ali su ok. Mnogo su bolji od svih ovih koje imate da kupite u ovim našim parfumerijama. Evo, samo jedan sloj. Čisto da budem uredna. Rano mi je još bilo da se oblačim. Hoću da popijem još jednu kafu. Tu sam je skuvala, neka malo da se ohladi dok ja ovo namažem. Rano mi je još da se oblačim. Kao što sam rekla, tek je 10:15. Mama neće doći sigurno eto, do pola 12. Možda čak i do 12. Dođe samo da me pokupi da krenemo. Treba da odem i do Lidla, ali to sam ostavila da odem sutra ujutru. Anči mi dolazi danas, danas popodne ćemo, odnosno predveče kad budemo... Jao, Milici je rođendan danas. Milici je danas rođendan, mojoj Milici, moje sestri. Moram da vidim sa Anči šta ćemo. Svakako moramo da stavimo kupus. Pa ona posle neka ide, ja neću ići. Zbog cijele ove situacije, neću tamo pravim gužvu, ja ću zvati da ju čestitam i mogla bi sad taman da ju kupim neki poklon. I to moramo pisati, naravno. Evo mi ga spisak, ako ste mislili da idem bez ceduljice, ne idem. Dodat ću samo ovdje Milica. I neverovatno, zaboravila bi, tačno bi zaboravila. Treba da odem do Lidla, da, ali to sam ostavila za ujutru. Ujutru zato što ja ustajem rano, a Ančić je pretpostavljam da spava, to nema razloga da ustaje rano, sem ukoliko ima predavanje, ali meni se isto hvata da li će spavati ili će slušati predavanje. Svakako ne mogu da računam na nju u toku prepodneva, voli da malo duže odspava, odnosno ne voli, ona stalno kuka, jao, propadne mi dan, ne znam ovo, ne znam ono, a nikako da se pokrene i da navije sat da ustane ujutro ranije. I da uzem auto, da odem sama do Lidla. Sama ću da odem do Lidla, čini mi se da kad odem sama u neku nabavku, najbrže i završim tu nabavku, zato što mene stvarno smara da idem po prodavnicama i da gledam šta ima i tako dalje. Ja bukvalno znam gdje šta stoji u Lidlu i u Maxiju i idem po onom spisku, eventualno ako se zagledam negdje pa priđem da vidim, ali kad odete sa nekim onda dok taj neko priđe, dok izabere šta će, pa stani da vidimo ovo, pa stani da vidimo ono, mene to mnogo smara i mnogo se iznerviram. Vreme je napolju katastrofa, ne zna čovjek što da obuče. Ja sam juče i prekjuče, u stvari kad sam išla kod aca na rođendan, a i juče kad sam išla do grada, isto sam kombinaciju imala, nosila haljinu i letnje čizme. Prošlo je vreme za letnje čizme, ali ja sam ih obula jer jednostavno nije mi vreme za zimske. I malte ne, eto, iz sandala letnjih čizma ja uskačem u zimske čizme. A nije mi još vreme za zimske čizme, skuvale bi mi se noge. Tako da još nosim letnje i imam one, ja ih zovem gležnjače, one ravne poluduboke čizmice, one do zgloba, do skočnog zgloba, neke su mi sa Reifeschlussom, neke su na pertlu, imam 3-4 pare, mislim i Anči, pa onda menjamo, mada više ja kradem od nje nego ona od mene, pošto su moje njoj male. A ja se uklopim u njene, meni ne smeta što mi je pola broja veće, ukoliko mi treba neka boja ili mi se više dopadne u tom trenutku njene na neku moju kombinaciju. Pravim da vas ne davim više, juče sam vas udavila, vidimo se posle. Samo da vas spustim, nismo išle u Vajkiki, samo sekund.
Nismo išli u Waikiki, morali smo odmah da se vratimo kući, mislim odmah, čim je Zlata završila sa ovom malom, zato što je u tolikom haosu, rekla sad čekaj, molim te 10 minuta, pošto nisam htjela ni da je kupa, ni da je nešto češlja ili pravi neku frizuru, bukvalno samo da je isečeno ktiće i malo oko guze da je sredi i to je to, kažu, na to mi je 5 minuta, molim te sačekaj. I onda sam izašla ispred, sačekala. I pošto sam zaboravila povodac da ponesem, jer mi ne treba kad idem kod Zlate povodac, nismo ni išli u tržni centar, odmah sam se vratila kući. Eto, od planova ništa za danas. Što se tiče tog tržnog centra i Waikikija, dogovorila sam sa mamom, bila je to popila kafu kod mene, frizura mi je katastrofa. Dogovorila sam se sa mamom da možda sutra u toku prepodneva ili preko sutra odemo pa da pogledamo, kažem, rekla sam vam da voljela bih da uzem neki džemper. U stvari, džemper haljinu da mogu da nosim kao haljinu na čizme. Čarape, haljina, meni je to najlakše, ja mnogo volim da nosim haljine i voljela bih kad bi našla neki duži džemper, ali da bude onako dugačak baš do kolena, da ne bude nešto mini. Angie je dobro podnela, nije režala na Zlatu, nije htjela da je ujede, bila je mirna, za divno čudo, a tamo su bila još 3-4 neka kučeta, bio maltezer, pudla, dve pudle, ne mogu ni da se setim, uglavnom 3-4 psa. Tako da smo se vratile kući, nas dve, sad ima negdje oko 2, rekao samo da vam se javim i vidimo se posle, ja čekam Anči moju. Ona je rekla oko 4 da će da dođe, da vidim sa njom kad će kod Milice, moram da se uklopim, ja sam kupila so, to sam vam rekla pre neki dan, moram da se uklopim sa njom ako ide kasnije večeras, da onda posle ručka odmah stavljamo kupus. Ako ide posle ručka, onda se vidimo kasnije, pa ćemo da upalimo neki reflektor ispred, nekako ćemo da se snađemo. Zato što sad brzo padne mrak, ništa se ne vidi ispred kuće, meni ono svetlo nešto čkilji, tako da ne znam ni na što će to da liči. I ja malo da iskuliram, da vam se pohvalim samo kako mi napreduje kaktus. Kako raste. Stojim ovdje na stolu i bukvalno ga zalijem, ja ne znam kad se setim, jednom u 2 mjeseca. Jednom u 2 mjeseca po par kapi vode. A onaj veliki nam je skroz propao zato što je ostao na terasi i istrulio je. Skroz istrulio. I ja odam i moram da vam pokažem, dobila sam. To ću da vam pokažem, sad ću da donesem. Evo ga. Dobila sam od mame za Slavu. Vidite kako je lepo. Dracena, ja mislim da je ovo dracena, da. Nisam je još odmotala, sviđa mi se ova mašnica, ali morat ću da je presadim u neku lepu sakcijicu. Tako da moram u pepku pogledati i neku lepu belu sakciju bih uzela za ovaj cvet i ne znam ni gdje ću da ga držim. Mislim da mu je tamo previše mračno, možda čak i ovdje na stolu. Umjesto ovog kaktusa, pošto ovaj kaktus može bilo gdje. Dok je mala, kad bude porasla, ako bude porasla, onda ćemo je naći neko lepše mjesto. Ja se tako obradujem kao. A Benjamina sam orezala, što se kaže, načisto. Možda sam malo i preterala, ali toliko sam se iznervirala da više nisam znala gdje ću s njim. I kome treba uopšte onoliko drvo u kući? Ako ne može da preživi zimu, ne može. Uzela sam par pelcera tamo pa ću ih opet gajiti. Jeste mi žao, nemoj je na to raditi. Jeste mi žao, 16 ili 17 godina ga gajim, nosim ga, iznosim ga. Svaku zimu se nerviram što opada lišće, skupljam. Pa ga onda oporavljam, pa onda ne znam gdje ću s njim. Uvijek mi ga nekako bude žao i pravo da vam kažem, više sam muke imala sa njim nego što sam uživala u njemu. Pogotovo ove godine. Jer se nije u potpunosti ni oporavio. Pustila sam ga onako izžigljao, nije bio ni oblikovan kako treba. Tako da sam ga ja baš orezala sve one grane što su matore i što su prestale već da puštaju na izdanke, odsekla. Pa ćemo vidjeti na proleće. Ako preživi, ja se nadam da hoće. Mama kaže da će da pusti, da će biti još lepši. Nije bio niko sa mnom, ajde još ovu, ajde onda kad sam s ove strane moram i sa ove da bi... Ma katastrofa na što liči, znači strašno. Imam nov cvet, pa ću sada da ga gajim i da ga negujem. I pravo da vam kažem, više volim ovako
par nekih sobnih biljaka koje su neke normalne veličine, možda i manje nego neku saksijetinu od 100 kila, da ne znam gde ću, treba mi 3 kvadrata da bi ga unela u kuću. I to je to. Vidimo se posle. I vreme je da počnemo, evo nam ga kupus čeka. Bure čeka, ja moram prvo da sredim terasu. Benjamina, neću da vam pokazujem, sramota me, baš sam ga unakazila. Dobro, nisam puno. Uneću ga posle u kuću. Moram da obrišem saksiju, da ga Mića i Jana unesu i da oribam prvo ovu terasu. Pa ću da, u stvari odmah ću sada da ponesem ovo bure, da ga stavim gore u tuš kabinu da mi ne smeta. Nosim ga gore da čeka, u njemu je i crevo, ono, pošto mora da se pretače kupus, nemam slavinicu. I da idem po briska da, nosim ovo bure gore, idem po briska da brišem ovo. Napredujemo, ljudi, napredujemo, samo da vam pokažem. Jednu smo onu kutiju sredili, idemo, ej, Anči, evo Anči završava poslednju glavičicu, vadi koren, mnogo je lep kupus. Idemo po onu još jednu kutiju i onda rešile smo kad sve završimo, onda da sipamo so. Zato što hoćemo da rasporedimo 2 kg soli na ono bure koje imamo od 120 litara. Prošle godine smo stavile duplo više, toliko je bio slan da sam morala da vadim uveče glavicu kupusa da stoji u hladnoj vodi da bi mogla uopšte da se jede. Tako da ove godine nećemo da preterujemo. Pročitala sam na internetu 2 kg soli, 2,5 kg za bure od 120 litara, to je nekih, ja ne znam, 50-60 kg kupusa će biti sasvim dovoljno. Ne znam, da sam tako rekla, 2 kg ili 3? 2 kg. 3. Da nije mnogo. Kupila sam 3. Ali još jednom pogledati, mislim da je 2 kg. 2 kg za bure od 120 litara vode. O tom što. Idemo po drugu kutiju. Mislim da ima ovde, čekaj da vidim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. I tamo neka ima isto oko 14. 30. Pa 20, a koliko može da ima jedno, evo jedna glavica, ali dobro je, neka je manja, neka je veća. Koliko ovde može da ima? 36. 36 je prošle godine. Zato ti ja kažem manje je. Manje možda nego prošle godine. Glavice. Možda su veće. Uglavnom, vidjet ćemo, na kraju između 2,5 kg soli ne planiram više. Ne planiram pa baš da vidimo. Prošle godine smo preterali, stvarno smo ga jedva jeli. Nismo. Pa morala sam da ga ispiram u cijelu noć da stoji u hladnoj vodi. Neću ove godine da se zeznem. Nešto ukrala Ena. Gde si, NG? Gde si, NG? Gde? Je li ti radiš, bako? Je li ti radiš? A zadruga u pozadini se čuje, a mi slušamo zadrugu. Idemo po kutiju. Hoću da vam pokažem kako ona reaguje kad ja počnem da se oblačim i kada hoću negde da odem. Slušajte. Ona je osetila da ja idem. Vidite. Ima u Pepku mnogo lepih onih korpica. Malo dubljih pa da pokupim ove njene igračkice i da je naučim da je dresiram da kao pokupi ako budem uspela. Kad je kažem pokupi igračke, da ona donese do korpice kao što je sad ona zna kako se koja igračka, ako joj kažem donesi prasa, ona donese prasa, donesi lopticu, ona donese lopticu i tako.
Pa da pokušamo nešto od toga. Pogledajte. Tu mi je torba i ona sada gleda. Hoće da uskoči u torbu. Da i nju vodim. Hoćeš da te nosim u torbici? Jeli? Pa imaš tvoju torbicu, a nećeš u njoj da se nosiš. Šta? Vodit ću te posle napolje. Idem prvo u prodavnicu pa da snimim video šta smo kupili, pa onda ti ideš napolje. Sve po redu. Sve po redu. Ja nekad nemam srca ovako da je ostavim, ali šta ću? Šta da radim? I ovo nije ništa, kad počnem da se obuvam, tek. Tek nastaje cirkus kad počnem da se obuvam. Eto. Pa šta je, bebo? Šta? Hoćeš progovoriti ti sam, jel? Hoćeš progovoriti? Čekam tatu da dođe po mene, Anči. Anči me je naravno opet ispalila i pokupim ovo i nije kod kuće, kao po običaju. Znači, izgledam katastrofa, samo sam vezala ovu punđu i stavit ću masku, naravno. Toliko je toplo napolju, sparno, javili su neku kišu popodne, a sad ja mislim ima preko 20 stepeni, odvratno je. Išla sam da nalijem još malo vode u kupus, pošto se slegla ona voda. Idem do Lidla, treba mi par stvari, ne treba mi toga mnogo, ali svakako ću da vam snimim što sam kupila kad se budem vratila. I to je to. Eto, pa se vidimo posle. Samo sam htjela vam pokažem Enu kako reaguje kad ja negdje idem. Upravo sam se vratila iz Lidla i snimila sam vam video. Napolju je grozno. Napolju je toliko stislo da ne znam kako sam izdržala. Sva sreća, pa sam išla samo u gornjem delu trenerke, ispod sam imala neku majicu na vrtele i opet sam bila mokra. Čim sam se vratila iz prodavnice, morala sam da presvučem majicu. Tako da je grozno. Ne znam što se dešava, 4. novembar, a meni se baš čini da ima preko 20 stepeni. Možda nema, ali moj subjektivni osjećaj kao da ima 25. Sa tatom sam išla u Lidl, malo smo prošetali, malo smo razgovarali i tako družili se u prodavnici. Nismo se dugo vidjeli pa smo se malo ispričali. Bila sam skoro sat i po vremena u Lidlu, onako. Dobro, nisam sat i po, sat vremena u Lidlu i posle još pola sata dok sam svratila sam do mesari, do apoteke. I onda me dovezao kući dok smo se istovarili tamo vamo. Sad sam snimila hol i odoh da ga prebacim na laptop, da mi ne zauzima memoriju na telefonu, da ispraznim telefon, da sve ovo raspakujem i razmišljala sam da li da doručkujem ili da ne doručkujem. Treba da vam kažem, u posljednjih nekoliko dana od kako sam smanjila količinu hrane, malo mi se smanjio želudac i presrećena sam zbog toga. Moje zadovoljstvo ne mogu da vam opišem. Tako da uopšte nisam ni gladna. Uhvatila me glad negdje oko 10. Međutim, kad sam ja njega zvala, kad smo se dogovorili da ćemo da krenemo, on meni rekao oko pola 12 da će doći po mene. Ja sam računala, ajde, neću ništa. Doduše nisam ni imala ni hleba u kući, ali mogla sam bez hleba nešto da čapnem. Kao da bi mi bio prvi put da uzela bi čips. Imamo ovaj. Ovo moram da vam pokažem. Da. Ovo smo kupile, ja mislim, u Maxiju. Ovo je fantastično, fenomenalno, ali samo ukus pice. Onaj običan nije lep, onaj što piše samo so. Ovaj sa ukusom pice je fantastičan. Čips, mislim da je pirinač u pitanju, da, gluten free, da, odličan. Probajte ukoliko volite ovako ove neobične stvari ili ukoliko vodite računa o ishrani, pa eto, Ana nekad to jede umjesto hleba za večeru ili za doručak. Ja više volim da pojedem parče hleba, ali nisam ga jutros imala i ajde, nisam ni bila, kažem vam, uhvatila me glad oko 10 i onda računam, ajde, neću da jedem. Kad se najedem, onda nisam ni za šta. Padne mi energije i ne mogu da idem tako sita po prodavnicama. Sad kad sam se vratila, evo već je oko 2. Sad kad bih doručkao, ne bih mogla da ručam i sad ću skupiti kafu, jedno ili kakao. Kakao ću. Prelep je kakao ovaj iz DM-a. Odličan. I to ću da vam pokažem. Ovaj će biti u favoritima. Moram sačuvati kutiju kada budem snimala potrošene proizvode. Još jednom da vam kažem, u DM-u sam ga uzela. Fantastičan. Njega ću da skuvam sada, da popim polako, da se odmorim. Kad sve ovo budem popakovala u frižider, da
čekam posle moje da dođu da klopamo i to je to što se tiče današnjeg dana. Kasnije ću da perem kosu, da se malo sredim. Možda se čuje mašina u pozadini, meni stalno radi neka mašina, ili za pranje, ili za sušenje, ili ova ovde za pranje sudova. Smučile su mi se više, pravo da vam kažem, odnosno ti zvukovi su mi se smučili, ali definitivno da nije njih, ja ne znam šta bih radila. Toliko pomognu ženi da, ja sam, ne znam kako su pre živjela žene bez svih tih kućnih aparata. Ja se nekad zapitam kako su živele naše bake koje nisu imale ni mašinu za vešanje, ma kako sušenje veša, ni peglu, nego su morale sa onom peglom da lože, da greju onu peglu, da bi, ma ne mogu da zamislim da greju vodu, da idu po vodu pa da donesu pa da greju. Ja ne znam kako su ljudi živeli, svaka njima čast.